И люди, добродошли в нови клип Джоки Games NK. И данас иде еден кратак видео у коме желим да вам кажу нешто. А то е, ми смо почели нови канал на коме ћемо снимати GTA 5-ицу. И молим вас, субскрајбујте се на канал. Иначе канал је на енглеском. И онако, само је геймплей, не причам у клиповима, али и опис клипа, и банер, и све то, и сличица, све је то на енглеском. Значи, то сам хтео направим за људе који не разумеју балкански и којима треба превод на енглески. И ево га, тај канал, није се још сличица ставила, сутра ће вероватно бити. И ево, за сада сам направио банер, бла бла бла. Зашто на том каналу неће да ми направи thumbnail, пошто сам покушао да ставим thumbnail, али нешто није хтело. Нема опција да се стави thumbnail. Ali evo, ja ću vam pustiti jedan klip kako je izgledao ovako čisto. Ovo mi je introduction klip. Evo ga. Pa imam muzikicu. Stavio sam muzikicu, ali to ću sad da utišam da bi se čulo moje pitanje. Inače, mi nastavljamo i dalje snimamo sa Jacky Games MK kanalom. Evo, imam ovde, samo kliknem ovde i nastavljam da snimam sa Jacky Games MK kanal. I molim vas ljudi, subajte sad ovaj kanal, podrška bi mi mnogo značila. I evo, vidite, deskripcija je na engleskom. Evo, i sad ću da napišem kao na svakom klipu: please like the video, share it and subscribe to the channel. It will be greatly appreciated. Yeah. Molim vas, lajkujte klip, šerujte ga i subscribeujte se na kanal. Biće velika podrška, to znači da će nam puno značiti. Inače, ja planiram na ovaj kanal da dovedem tim, ne samo ja da snimam, nego planiram da ja i moji drugari snimamo na ovom kanalu. Znači, malo, jedan snimim klip jedan dan, jedan snimim klip jedan dan, ja snimim klip jedan dan. U drugoj snimim klip nekad zajedno snimimo multiplayer, ali planiram da delim moj kanal. I drago mi je što sam vas obavestio o mom kanalu i nam se da ćete se subovati na njega. I ljudi, to je to za ovaj klip, hvala vam što ste gledali. Inače, na ovom kanalu ponavljam, ponovo snimat ćemo GTA 5-icu, samo GTA 5-icu, neću ni jednu drugu igricu. Ovo je kao GTA kanal, tako ću napraviti kanal možda i za Far Cry, pa ću napraviti za CS, za Counter Strike i tako te igrice. Ali evo, sad sam napravio kanal za GTA i sutra ide klip na Jacky Games MK. I ljudi, to je to za klip, hvala vam što ste gledali, subscribeujte se na ovaj kanal, ovde vidite, napravio sam i svoju prvu playlistu. I čao ljudi, pozdrav.